je 35. dobroveče u 101. ciklusu naše divne TV slagalice. Da vam predstavim takmičare pa da počnemo da si igramo. Mihajlo Milenković, nismo se upoznali sinoć, ali evo sad ćemo, je na poziciji plavog takmičara. Na ovo mesto vas je dovela pobjeda. Kako je bilo sinoć? Jako prijatno. Ili da? A u ciframa koliko je to? 83-56, tako se mi je. Dobro, dobro, može to i bolje, ne sumnjam. Student ekonomije iz Vrnjačke Banje, studirate u Kragujevcu. Kako napreduje studije? Završna godina, uskoro kraj. Pa znači fantastično, će biti neki master? Trebalo bi. Tako, dobro, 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 neka bude sve kako treba, da upoznamo protivnika, može. Žarko Rogan, diplomirani istoričar iz Beograda, dolazi prvi put u TV slagalicu, dobrodošli. Kako vam se sviđa? Super, da. Je li prijetno, možete da se opustite i dodate sve od sebe. Naravno, briljirate u istorijskim pitanjima, ali tako? Nadamo se. I u kojim još igrama? Moj broj iz Kočka. Pa malo još ostalo. To je to, dobro. Izvolite, pripremite se da vas ja ne zadržavam, pa da počnemo da si igramo slagalice. To je ono što ćemo prvo raditi. Mihajlo, spreman da izabere slova. Izvolite. Stop. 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 T, O. Stop. J, T. Stop. Stop. O, Z. Stop. V, E. Stop. G, I, R, S. Vreme. Mihajlo, da čujemo broj slova. Sedam slova. Kako je kod vas, Žarko? Sedam slova. Također, dobro, da čujemo reči. Izgovor. Izgovor. Također izgovor. O, dobro, slično razmišljate, slična generacija, slično razmišljate. Naša ima 12 slova i to je reč jezgrovitost. Da vidimo kako će biti u drugom delu ove igre. Izvolite, Žarko. Stop, stop, stop. E. Stop. Č, O. Stop. V, O. Stop. L, C. Stop. E, T. Stop. I, R, vreme. Žarko, evo šanse za poene, da čujemo kako ćete iskoristiti. Ponovo sedam slova. Kako je kod vas? Pet. Da čujemo? Prevesti. Prevesti. Pčele. Pčele. Dobro. Prihvatamo Žarkovu reč. Naše ima 12 slova i to je reč leporečivost. Sedam i osam, odnosno jedan poen razlike na početku igre Moj broj. Mihajlo, počnite. Stop. Mihajlo, odobre broje 457, a u ponudu ima brojeve 9, 5, 6, 7, 15, 50. Vreme. Možemo li da prekinemo? Može. Dobro. Da čujemo kako glasi vaš postupak. 9 puta 50 plus 7. To je to. Evo naš postupak.
Žarka, koji je isti kao vaš. A da vidimo sada koji će broj odabrati Žarko. Hvala. Stop, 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 531. Stop, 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 brojevi u ponudu, 7885, 1550, vrijeme. Verujem da ste uspešno razrešili ovu situaciju. Žarko? 523, nisam tačno. A vi? 525. Odlučujemo onda. 7, otvorena zagrada. 7 plus 5. Zatvorena zagrada. Puta 50. Minus... Pogrešio sam. Recite. 5 puta 15. Dobro, 525. Jeste postupak dobar za ovaj broj, ali nemate dve petice u ponudi, tako da ćemo sada šansu dati Žarku, izvolite. Hvala. Otvorena zagrada, 15 minus 5, zatvorena zagrada, puta 50, plus 7, plus 8, plus 8. Dobar postupak za broj koji ste vi prijavili, a evo načina za broj 531. U zagradi 50 plus 7, zatvorena zagrada puta 8 plus 15 puta 5. I opet jedan poen razlike. Tako počinjemo treću igru. Može biti i muškog i ženskog roda. Šta vi kažete, Žarko? Imenica. Nije. Bez prvog slova postaje prostorija. Da čujemo? Osoba. Osoba, tako je, bravo. Da otvorimo sve ostale korake. Može biti nepoznata, može biti poverljiva, poneka i nepoželjna, to je ljudska jedinka, individua. I sinonimi su je ličnost, persona. 21 poen za Mihajla. Žarko, da vidimo da li će biti više poena. Da počnemo. Ima ga policija. Recite. Dalje. Pas. Nije. Može da ima broj. Šta vi kažete, Mihajlo? Dalje. I vi kažete dalje, dobro. Imaju ga škole. Da čujemo? Da nije čas. Nije. Alar. Nije. Evo četvrtog koraka. U vojsci može biti artiljerijsko. Izvolite. Odeljenje. Odeljenje, tako je. To je tačan odgovor. Ovo su ostali koraci. U bolnici može biti očno, može biti istureno i označava ogranak ili odsek. 16 poena za Žarka. Ili nešto veća razlika, ali opet mala. Da vidimo šta donosi skočko. Dva skočka, dva trefa. Idemo na novu kombinaciju. Dva pika, dva herca. Dva pogođena. Dva pika, dva karoa. Ista situacija. Dva pika, dve zvezde. Tri pogođena. Dva pika, zvezda, pika. To je to?
odlično. Eto tačne kombinacije. Žarko, da vidimo kako će izgledati vaša. Dva skočka, dva trefa. Jedan pogođen. Skočku i tri pika. Ista situacija. Skočku i tri herca. Dva pogođena. Skočko, herc, karo, karo. Odlično. To je to. I evo ga, taj jedan poen. Opet je tu. Počinjemo igru ko zna zna. Koju francusku reč koristimo za deo ulice kojim se kreće pešaci? Šta kaže Mihajlo? Trota. Tako je, to je tačan odgovor. Da vidimo drugo pitanje. U kom se gradu održava umetnička manifestacija Mermer i zvuci? Žarko? Možda Aranđelovac. Sigurno Aranđelovac. Čini mi se ove godine 52. put. Evo trećeg pitanja. Od koliko se atoma kiselnika sastoji molekula ozona? Mihajlo? Tri. Tako je, tačan odgovor. Ovo je četvrto pitanje. Šta je piroga? Vrsta alata, broda ili nasteobine? Kažete nam, Žarko? Nasteobine. A šta kažete vi, Mihajlo? Brod. To je vrsta broda, tako je. Peto pitanje je upravo ovo. Na koji se ljudski organ odnosi grčki prefiks hepat? Odnosi se na jetru. Šesto pitanje je pre nama. Kako se zvao ruski revolucionar Trotski? Žarko? Lav. Naravno, Lav. Evo i sedmog. Kakav je princ u naslovu dela Antoana Egziperije? Hvala. Mali. Mali princ, odlično. Da pogledamo osmu. Glavnu mušku ulogu u filmu Brzina igra. Igra Keanu Reeves. Evo je pretposlednjeg. Koji je grad predstavnica Afganistana? To je Kabul. A deseto pitanje je ovo. U kom se sportu proslavio Jovana Ćimović? Žarko? U fudbalu. To je tačan odgovor. Asocijacije, asocijacije, ima ih dve, a prvo ćemo početi na ovaj način. A4. A4. Ivo Andrić. Mostovi. Nije. A2. Najviši. Dalje. A1. Predstavnik. Kolona A. Ambasador. Odlično. Dajte konačno. Konačno hotel. Nije. B3. Sala. Restoran pod B. Nije. B2. Kuhinja. Kolona B, hotel. Ne. B1. Firma. Dalje. B4. Glavni. Kolona B, ulaz. Nije. B3. Unutrašnja. Prostorija pod B. Ne. V4. Ekonomska. Kolona V, škola. Nije. V1. Mirovna. Misija pod V. Ne. V2. Kaznena. Kolona V, ekspedicija. Nije. G3. Javnost. Dalje. G4. Internacionalna. Dalje. G1. Organizacija. Dalje. I da otvorimo G2. Saradnja. Kolona G, institucija. Nije. Žarko, ćete dalje. Prvo kolone ili dalje, ipak dalje? Sporo. Kako ćete vi? Kolona G, međunarodna. Jeste. Sad probajte konačno. Konačno misija. Nije. Konačno možda predstavnik? Nije. Konačno organizacija? Nije.
Ajde, Žarko, ima vremena? Više nema. Diplomatija. To je konačno. Ambasador je jedan od najistaknutijih predstavnika diplomatije jedne zemlje, šef diplomatije, politika i diplomatija su usko povezane i međunarodna diplomatija. Dobro, doći ćemo do rešenja ove druge asocijacije, samo da počnemo. Kako ćemo? A3. Polje A3. Debata. Razgovor, pa da. Ne. A4. Diskusija. Dalje. A1. Javna. Rasprava, pa da. Rasprava, tako je. Konačno, možda razgovor ili... Nije. B2. Član. Konačno, možda. Skupština. Nije. B4. Loza. Porodica, familija. Porodice, tako je. Zasedanje, konačno. Nije. V4. Podela. V imovina. Nije. V2. Seme. Dalje. V3. Mržnja. Konačno sud. Nije. V1. Jabuka. Razdor pod V. Razdor, odlično. Dajte sad konačno. Dalje. I što otvaramo novo polje? V4. Decibel. Konačno svađa. Konačno je svađa, tako je. Rešenje kolone G je buka, a ovo je objašnjenje. Svađa podrazumeva neku raspravu, porodična svađa, svađa može dovesti do razdora i bučna svađa. Poen gore-dole, ali na kraju je rezultat ovaj. Mihajlo osvojio 108 poena, a Žarko 86. Čestitke. Hvala. Za prvi put u TV slagalici, odlično. Ne želim se. Da. Asocijacije baš... Ali dobro. Ja sam jako loše priznajem. Čestitao bih protivniku pre svega. Sjajan protivnik. Sve najbolje mu želim u nastavku. Toliko ne. Ništa, dođite nam opet. Šta drugo, je li tako? Sad već sad znate kako to izgleda. Da. Bićete iskusni. Biće, da. Pa dobro. Čestitke. Ovo je koja je druga pobeda, je li tako? Pa odlično. Lepo grabite ka sledećem cilju. A to je četvrt finala, je li tako? Da. Hvala. Zahvalio bih se i protivniku. Takođe je bio sjajan. Jeste, bio je dobar, ali dobro. Uvežbaće asocijacije, ima sad vremena do nekog sledećeg susreta, pa će biti bolje i asocijacije. Idete kući sa knjigom koja je iz vaše oblasti. Ste možda imali prilike da pročitate? Da, naravno, odlična knjiga, zaista. Ali verujem da vam neće smetiti da imate na polici još jedan ovaj primjerak. Darujem vam Vukan iz vaše ovu divnu knjigu, autora Vladimira Ćorovića. Pa eto, pošto je vaša tema, mislim da će biti štivo koje se često čita. 35. TV slagalica se na ovom mestu završava. Još malo su u toku naše kvalifikacije za četvrt finale. Naravno, pozivamo vas da i sutra uveče budete sa nama u 7 sati. A možete nas gledati na YouTube kanalu, našem zvaničnom YouTube kanalu, kako god vi to poželite. Do sledećeg susreta. Želim vam svako dobro.